Ćao gazmci moji, dobrodošli na ovaj video i u današnjem klipu evo da snimimo recenziju od brenda Chez Pierre koji radi klonove poznatih svetskih parfema, samo što ovaj brend dolazi iz Srbije, tačnije iz Niša. Tako da, možemo krenemo klip. Idemo! Ćao gazmci moji, dobrodošli na ovaj video gdje ćemo da pričamo konačno o toliko traženom Chez Pierre-u u mojim klipovim komentarima, što na Instagramu, TikToku ili ovdje na YouTubeu, tako da ajmo da krenemo redom. Ukoliko vam se sviđa sadržaj, ostavite like i subscribe i ovdje ćemo da pričamo stvarno iskreno, stvarno kakva je ova priča, da li vredi hajpa i da li vredi u fazonu da onaj ko ne želi da da 200-300 evra, da može da nađe neku jeftiniju, dobru alternativu. Tako da, možemo krenemo. Kao što rekao, Chez Pierre dolazi iz Niša i oni su na parfumskoj sceni još od 1994. godine gdje se bave, pa možemo tako slobodno da kažemo, kloniranjem nekih tamo poznatih parfema, to je brendova, na neki svoj način, tako da imaju preko 150 parfema, ja mislim, u opticaju. Boce prave u militraži od 50 ml u odnosu 1:2 i 1:4. 1:2 je Extra de Parfum, a 1:4 je Eau de Parfum. Tako piše na sajtu, tako oni kažu. Na njihovom sajtu možete nađete sve te parfeme. Naravno, ako tražite sad, na primjer, Baccarat Rouge, neće pisati Baccarat Rouge, pisat će nešto drugo, znači totalno druga imena u odnosu na te parfeme po kojima su oni rađeni. Ali ono, dobra stvar je što na sajtu, bukvalno ispred svakog parfema piše ime čim je parfemom to inspirisan i onda da kažem da ovo nije niti sponzorisano, niti plaćeno. Jednostavno sam želeo da uradim da postoji stvarno mnogo komentara što se vidi u prethodnim klipovima, da uradim nešto i da vidim da li to ili vredi. Tako da mi se čuli, oni su mi poslali totalno random neke parfeme, poslali su mi jedan ovako sample, poslali su mi ceo Discovery set, tako ne inače izgleda. Poslije ćemo da radimo jedan mini unboxing. I poslali su mi čak 5 parfema od svog tog brenda. Dobra stvar je za vas da vas ovdje čeka jedan veliki giveaway, tako da imat ćemo bukvalno 4 nagrade, 4 dobitnika. 4. mesto će osvojiti ovaj uzorak ovog parfema, Chez Pierre, ovaj parfem se zove Sea Lover i ovo je klon Louis Vuitton Afternoon svim parfema. Znači 4. mesto dobit će ovaj jedan dekant potpuno besplatno. 3. mesto će dobiti ovaj Discovery set, evo taman da radimo i unboxing, jedan lagan. I unutra dobijete ovako bukvalno 10 parfema. Fina je ovo gradnjica ovdje, ima ovo kao ovaj sunđerčić, pa je ovdje sve lepo poređeno. Sada da ne radim recenziju svih 10 parfema i ovih 5, to će biti klip ceo sat, tako da eto, 3. mesto dobit će 10 puta 5 ml svih ovih parfema. 2. mesto će dobiti 2 ova parfema, 2 puta po 50 ml, Vermos i Tuxedo, tako se zovu parfemi ovog brenda, to ne znači da su to klonovi, na primjer Tuxeda, ovo nije klon pravog Tuxeda. Tako da 2. mesto dobit će Vermos i Tuxedo, Chez Pierre u ekstrat varijanti, a 1. mesto ostavljamo za 1:4, to je Eau de Parfum varijantu, ali 3 komada i dobit će Bakar, Modern Love i Hint of Vanilla. Tako da 1. mesto će dobiti 3 parfema, cijele boce kutije parfema sa po 50 ml u njima. Naravno, sve što treba da se uradi jeste da se lajka ovaj klip, da se subujete na kanal, da me zapratite na Instagramu i TikToku i da u komentarima jednostavno napišete svoje iskreno mišljenje da li ste imali priliku da probate nešto od Chez Pierre brenda. Ja ću, znači, random totalno izvući, znači ići će 4., 3., 2., 1. mesto, tako da ono bude što lakše i klip treba da pređe samo 500 lajkova, tako da za ovoliki giveaway mislim da je to vredno da se isklikće tih 500 lajkova, tako da to je to, a sada da uradimo i recenziju ovih 5 parfema i da vidimo stvarno da li ovo vredi nešto ili apsolutno ne. Ok, radit ćemo taman jedan unboxing da vidite kako izgleda sama kutija, za jednu kad uradim, ja apsolutno isto za sve ostalo. Evo ga, Tuxedo, 1:2, Extra de Parfum, Chez Pierre, Tuxedo i vidite ovako. Znači, stvarno je jedna lepa priča što se tiče kutije, pakovanja, meni se iskreno sviđa, onako drugačije malo od ovih klonova koji gledaju malo da skinu i samu kutiju i sve ostalo. Ovo je neka skroz neutralna priča, otvara se kod Transilvanije, ima ovaj magnet ovdje. Znači, što se tiče kutije, onako ništa luksuzno, preterano, ali fina, sviđa mi se što je crno, što je žuto, kao zlatno. Ovdje kad se otvori imate bočice sa ovim zlatnim detaljima i evo sad ovako izgleda jedan parfem njihov, ovako je boca, ovo je Tuxedo od Chez Pierre-a i da vidimo šta je ovdje stvarno da probamo. Piše
piše da je ovo klon Laytona. Ok, znači svaka bočica je da malo stoji, svaka bočica je bukvalno apsolutno ista kao ovaj parfem ovde, tako kao ova bočica ovde, tako da samo je razlika u soku unutra i boji naravno. I ja ovde šta dobijamo? Dobijamo fin klon, podsjeća. Malo je suvlji, zadimljeniji i gorči ovaj. Nije onako citrusno voćkast sa tom jabukom u otvaranju, ali ono, stvarno ok. Neću nešto da dužimo mnogo, ovo trenutno što sam probao ovako na otvaranje, može da se nagovesti da je ovo Layton, samo malo drugačije, više mi podsjeća na Layton Exclusive, ali nije neka ono totalna užasna sintetika, čak sam prijatno iznenađen. Prvi put se srećem sa Cher Pierre parfemima, tako da meni ovaj konkretno parfem ima prođu, simpatičan je dovoljno, iole kvalitetan, ok, skroz, tako da ono, znam da ljudi mnogi ne vole klonove, ali mnogo ljudi ne voli da da neke kršne pare za nešto, tako da ljudi, koliko želite, 90% Layton, a skoro 100% Layton Exclusive za neke smešne pare, ok, stvarno ok priča, majke mi, znači ono, prijetno sam mi se znao da traje 5-6 sati parfem sa finim nekim performansama, nije neki beast modi, šta ti ja znam, Cher Pierre Tuxedo. A sada ćemo da radimo Vermos, inače ovo na sajtu je sad skoro izašlo, ne zna se čiji je klon. Ja sam ga nešto testirao, ali nisam mogao da provalim tako lepo na prvu nešto čiji je ovo klon. Nisam teo da smaram ljude, baš sam teo da im da li će negde nešto da mi se javi, evo možda sad će se to desiti. Podsjeća me možda, ne znam, nemam pojma, na blag miris, nije nešto napadan, dosta svež, citrusan, blago puderast, planinski fazon parfema, ako mogu tako da kažem. Ne vrišti sintetika i zato mi je to ovdje ok za sad. Sada nije mi ništa ono da mi nešto smeta. Poznat miris, ali definitivno ono nije znači 1/1 da bi mogao da ga provalim skroz, tako da ono neka lepa letnja priča, znači ovo možda nosite na toplije vreme, bez problema. Znam kad sam ga testirao isto traje neki oko 5 sati, što je skroz ok, bilo 6, na vrućini je radio bolje nego malo uveče, tako da ono, jedna fina neka sveža priča, tako da eto. To je to. Cher Pierre Vermos. Idemo dalje, došli smo do Cher Pierre Bakar. Ok, Baccarat Rouge, da, naravno. Njegov klon. Boca izgleda ovako. Ovo je... da, spread je skroz ok, skroz dobar. Znači, ono, roka vidi. Znači, to je okej. Lepa priča za iz Srbije za neku klon priču, ono, ja čuo sam, ali nikad se nisam susreo s njima da nešto negdje probam i tako to. Tako da hvala što se javili, što smo se čuli, dogovorili da ovo ja probam. Evo ga, sećam se i da vi osvojite ove parfeme. Ovo se na keca provaljuje da je Baccarat Rouge u pitanju i iskreno mnogo su dobro skinuli ovaj parfem. Znači, kao što rekao, znate da ne hajpam ništa bez veze, da ne ti je nešto ovde namerno rečeno, sponzorisano, bukvalno bio dogovor. Iskreno moje mišljenje ovde, ni ja nisam neki fan i ludak što se tiče klonova, neki su toliko cool odrađeni, super, da mi neka stvarno bez veze da mi para bukvalno miriše isto. Tako da, ovde situacija i po mom nekom tripu, ne znam, ali ovo sad sve što sam do sad radio, ovo je najbolje skinut klon Baccarat Rouge Extrait parfema. Samo taj suvi kvalitet se oseti ovde da fali, kao u svakom klonu, to je normalno, retko koji klon može da postigne taj moment kvaliteta, ali ok, priča skroz skinuto. Ko voli Baccarat Rouge Extrait, ovo je možda najbolji od njihov parfem što su ga skinuli ovako dobro da podsjeća na taj parfem. To je bio Cher Pierre Bakar. Ostalo su još dva. Modern Love. Kakva boja soka, a? Top. Inače, Cher Pierre imate na Instagramu, na TikToku, ne znam za YouTube, tako da ako želite da gledate malo kako oni prave te parfeme, slobodno. I da vidimo šta ovdje kaže. Ovo je Kilian Don't Be Shy, ovo je ženski parfem. Dosta isto dobro skinut, samo ovdje fali taj ekskluzivni kvalitet koji ima Kilian, ali dobra stvar jeste ovaj parfem ovdje što se tiče tih performansi, znate da Kilian malo kuburi sa tim nekim performansama, trajanjem, projekcijom, jebi ga, koštuju bog oca, ali tu su malo tanki, kvalitetno su besprekorni, možda jedan od najkvalitetnijih kuća što se tiče sastojaka ikad i perfektnih blendova. Ovdje taj blend naravno nema veze sa životom što se tiče Kiliana, ali što se tiče performansi, preko 90% isti miris, ovo je samo malo više puderast i onako baš lep ženski parfem, tako da ko voli Kilian Don't Be Shy, a želi čak i bolje performanse, ovo je skroz ok priča. Po meni, leti može se nosi uveče, nije baš za neke vrućinčine, isto kao i Baccarat Rouge, onaj prvi ko što rekao može i Layton Exclusive je običan, noću je odličan, a ovaj možete isto uveče, ali da bude negde, ono, malo lakša temperatura sad kad su pale ove kiše, tad može da se nosi. Još jednom da ponovim, traje bolje i radi bolje od originala, naravno kvalitet ovde fali, uvek će faliti, ali svaka čast za dobru projekciju i generalno same performanse, tako da to je bio Cher Pierre
Modern Love klon, Kilian Don't Be Shy. I ostaje poslednji, to je Hit of Vanilla, ok, znači već po nazivu možda prepostavite, neki nazivi jesu jele približni originalu i ovo je klon Tobacco Vanille parfema i parfem koji dosta podsjeća i znate na što podsjeća? Podsjeća na one kad uđete u neki lokal sa odelima i tako to, sa odećom. Dosta njih koriste taj fazon Tobacco Vanille mirisa, ovog tipa, bukvalno baš ovog tipa. Što se tiče Tobacco Vanille priče, znači skinu dosta i nažalost i on bolje radi od originala jer je nov Tobacco Vanille uništen na maks, tako da i on izgura nekih 5-6 sati lagano sa malo boljom projekcijom u odnosu na original. I ja bi negdje ovde nešto onog nisam provalio, samo je malo više onako pudera za svež parfem. Znači, lagano bih nosio Tobacco Vanille i bakar, znači meni je ovo baš lepo skinuto i lepo odrađeno. Tako da, Tobacco Vanilla ocena što se tiče da su skinuli 8 na 8,5 lagano, tako da vidjet ćete na sajtu sve lepo odnos cena, nađete sve te parfeme i vidjet ćete razmenu koju možete da izaberete. Tako da, to je bio Hit of Vanille, od Chez Pierre. I ajde samo da probam ove što se tiče Louis Vuitton Afternoon svima, njega nisam probao, ajde. Ok, daleko je to od Afternoon svima, znači nema veze s njim. Jeste citrusan, jeste tog tipa miris, osvežavajući, sveži citrusni parfem sa jasnim notama naranđa. Ovdje je naranđa dosta više izraženija, naravno onaj blend tamo ne možda poredimo sa Louis Vuittonom, ali taj neki, možda naliči jednostavno, ali nije to baš toliko dobar klon Afternoon svim parfema od kuće Louis Vuitton, ali jeste sveži, jeste cool za leto, tako da isto ok, ali nije to u tom odnosu da je toliko skinut. Tako da ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Još jednom, giveaway, uradite sve korake, lupite preko 500 lajkova i da ja to vama podelim, bam bam bam. I to je bilo to za ovaj klip. Ljubi vas vaš brat i vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!